Poštovani dragi gledaoci, dobroveče i dobrodošli u najnovije izdanje, već sedmo po redu, emisije Relax. Ove nedelje u nešto promenjenom izdanju, u promenjenom terminu, u četvrtak od 18 sati. Uskoro nam se priključuje i naša večerašnja gošća. Ona je Tara Ristić, trenutno najpopularnija TikTokerka. Pozdrav svi. Priključuje se, trebalo bi da je tu. Ćao, Dušane! Tara, dobrodošla! Hvala na ovako divnoj najavi, iako ja sebe ne smatram najpopularnijom TikTokerkom, ali nema veze, hvalit ću se. E, pa moram ti reći da moja sestričina i bratanica smatraju da si najbolja, tako da veliki pozdrav. Evo, poljubaca im šaljem. Znaš, kao ja pošaljem pred gostovanje, kao da li zna, pošto je ona sad trenutno drugi razred osnovne škole, oni to prate sve, i da li te poznaje, ona kaže, ja, nju ćeš da ugostiš, ti je Vanja, kao znaš. Ja kažem, naravno, dobrodošla Tara, ja stvarno nemam puno informacija o tebi, ja sam za tebe saznao možda prethodne ili pretprošle nedelje, tako nešto. Dobro. Stvarno postala popularna, ja sam, znači, fasciniran, majke mi moje, znači, vrh. Dobrodošla, reci nam odakle dolaziš. Ja sam iz Beograda, preciznije Novi Beograd, tako da evo ovom prilikom šaljem pozdrave svim mojim novobeograđanima, a i šire, naravno. Naravno. Tako da, eto, Novi Beograd. Jako si lepa, moram da te pohvalim. Izgled, klipovi su fenomenalni, pre svega. Hvala puno. Znači, ti si za mene sad muški Marko, eto. Ako znaš ko je Marko, znači Marko Marijoković, pa ti. Jer ja zaista nemam TikTok sve do momenta dok se ti nisi pojavila, nisam instalila. Evo iskreno. Znači, da bih pratio tako, verovato ću još nekog TikTokera ugostiti u toku sezone, ali eto, mislim, sve je to okej. Ne znam da li si bacila pogled na moje prethodne emisije, da li sam ti ja uopšte slao neko od njih. Jesi, poslala si mi jednu, ja sam odgledala dobar deo emisije, koliko mi je vreme to dozvolilo, ali mogu ti reći da zaista je sjajno to što radiš. Hvala Tara, samo sam htio da se nadovežem na ovo, hvala ti puno, pustit ću naravno da pričaš i ti, pošto sam dobio kritike kao prekidaš gosta, mislim ja samo idem redosledom. Nemam ja problem s tim, ja što manje pričam, to se manje blamiram. Kaže, ej, to je ono, nemam problem te vrste, ja sam se javila i rekla dobroveče. Naravno. Ovo je što sam htio reći. Samo da se nadovežem na to. Da li si odgledala, pošto ću emisiju prilagoditi tvojoj profesiji, bukvalno, pošto ti nisi pevač. Okej, mislim da to tvoj, ali nema veze, može. Kako? Izvini? Kažem, mislim da do tog dela emisije nisam stigla, ali kažem, može. Što se tiče rubrika, kažem ti, korigovao sam ih po tome ko si ti u stvari, da ti olakšam situaciju. Dobro. Ako da ne brini, opusti se, relaks. Stavno, ja sam tako opuštena. To bar jesam. Reci mi prvo, evo daću ti prilike u svojih 5 minuta da nam se predstaviš u pravom svetlu. Kada si i kako došla na ideju da snimaš sve to? Pa ja sam krenula da snimam vide za vreme karantina 2020. godine. Drugarica me upoznala sa tom aplikacijom i najpre smo nas dve razmenjivale videa, ništa nisam snimala. Međutim, naravno, većina ljudi je odgledala taj legendarni snimak sa mojom bakom i od tada je sve krenulo. Znači, yes. Da, meni je hit snimak iz salona, znači, to je... Da. Tako da ja kažem, i mene je malo fasciniralo sve ovo što se dešava, uopšte nisam znala da će, da će ti videi postati toliko viralni i da će, ajde kažemo, ljudi čuti za mene, ali eto, šta da se radi? Tvoj je profil na TikToku broji preko 500.000 pratioca, je li tako? Da. za koje vreme, reci nam? Pa, iskreno, eto, ako sam krenula 2020. da snimam, pa ne znam koji tačno mesec, ajde kažemo, možda april, maj i eto, do današnjeg dana. Mada ja moram da samo napomenem da ja nisam toliko ažurna što se tiče snimanja i nisam,
ajde kažemo, TikTokerka u pravom smislu te reči, meni je to vid zabave i s obzirom da ja mnogo volim da se šalim sa mojima, eto. Na taj način sam našla put do srca publike. Ja vidim da nas veliki broj ljudi prati i da komentari idu kao ludi, tako da ne bih da nekog preskočim. Ja pozdravljam sve koji gledaju ovu emisiju. Inače, emisija ide sredom u 19, ali zbog naše velike trenutno zvezde sa TikToka, poverili smo termin, poverili smo dan, samo da prilagodimo. Evo, i moram da spomenem borba za Lanu, za malu Lanu. Šaljite ljudi. Šaljite poruke, samo neka napišu u komentaru koji broj ide. 851 na 3030, sad sam se setio, da. Odlično. Jer u svakoj emisiji to spominjem, devojčica treba narednih 10 godina da se leči, tako da ono, stvarno je potrebna pomoć. Pa ja bih onako da probio let sa rubrikama i da krenemo sa prvom. Slušam. Prva rubrika, malo smo korigovali po tvome, naravno si u toku sa svojim kolegama sa TikToka, verovatno. Mislim da nisam baš, ali ajde. Onda ćemo da pitam ovako, da li znaš ko je Sara Damjanović? Znam. Gina Džinović, to je ćerka Harisa i njegove supruge. Dobro, nju ne znam da li sam mogla... Dobro. Barbie Afrika, to su najpoznatiji tiktokeri kako već, i Uki Kua, se tako kaže. Kako, izvini, nisam čula. Uki Kua, kako već. Da, znam, čula sam i za nju. I braća blizanci, još jedan par braće. Dobro. Tako, sad ću ti staviti u rubrici ili da biraš između njih. Ajde, možda. Prvi par, Sara Damjanović ili Gina Džinović. Ali ja ne znam, ja opet kažem, nisam gledala ni jedan Džinin video, ali neka bude Džina. Dobro. Pruži podršku, naravno, pruži podršku. Tako je. Barbie Afrika ili Uki Ku, kako se već kaže, ne znam. Joj, pa ne znam, mislim, evo, obe. Ne znam za koju... Jedna mora malo više. Ajde, Uki. Dobro, i sad idemo braća Budimkić, je li tako? Ne, za njih. Stanoje i ne znam kako se drugi zove. I braća Knežević, Vanja i Filip. A jesu Budimkić, one iz Strahinja, isto blizanci? Blizanci su oba para, tako je. Ti prvi. Ti prvi, Budimkić, aha, more nešto da ima tu privatnog. Nema ništa, veruj mi. Stalim se, a što ne bi bilo, izvini. Pa, mislim, prosto nisam... Izvini, zapitao sam te, samo se malo šalim. Malo se šalim. E sada, Džina ili Uki? Uki. Dobro. Uki ili Budimkić? Par? Budimčić par. E, Budimkić par je pobedio. Ipak su ti muškarci pobedili. Dobro, to je prva rubrika. Ja sam malo prilagodio, znaš, pošto ti nisi pevačica, pa da ti ne dam ono da pevaš, da pivaš između pevača, ali imat ćemo i u muzičkom smislu neke rubrike. Može. Reci mi, čime se ti uopšte baviš? Da li se baviš nečim pored ovoga? Normalno. Ja ovo hobi. E pa ne, znamo mi to, morat ćemo reći sada. Radila sam 2 godine u advokatskoj kancelariji, pa sam onda shvatila da me prava baš i ne zanimaju, pa sam se onda preorijentisala u sektor marketinga i tamo sam isto radila 2,5 godine i sada radim u key account sektoru u jednoj kompaniji. Odlično. Da li te kolege podržavaju u svemu ovome? Apsolutno. I hvala Bogu da je tako. Mislim, drago mi da imam pozitivne reakcije sa njihove strane. Tako da... Svaka čast. Da li možda imaš afirmacije ka tome da imaš, na primjer, određen deo u nekoj veoma popularnoj emisiji da tvoj segment bude nekih 15-20 minuta gdje ćeš ti izdominirati sa svim ovim što radiš? Pa iskreno, ja uopšte nisam razmišljala u tom pravcu, niti sam, to jest imala sam jednom, to jest dobila sam jednom takvu ponudu, ali s obzirom da, opet kažem, nije to nešto čime ja želim da se bavim,
pronašla sam se u ovoj profesiji u kojoj sam sada, tako, kojom se sada bavim, tako da, ali ajde da kažemo, nikad ne reci nikad. Ko zna šta će se desiti? Naravno, svakako slažem se sa tobom. Međutim, ovaj, htjela da kažem, znači sa Novog Beograda si, to si nam rekla. Da. Dobro, pa kakav je trenutno život u Beogradu? Zagađen, što bi se reklo. Dobro, a što se tiče korone? Pa što se tiče korone, koliko sam ja upućena, valjda su brojke u porastu. Tako da i u mom okruženju dosta ljudi je bolesno, nažalost. Tako da šta da se radi, ja ne mogu da dočekam da se vratim u normalnom životu. Verujem ti, naravno. A reci mi, ovaj, ti živiš sa svim članovima sa kojima snimaš? Da, da. Ne živimo sa bakom. Baka je buržujka, ima svoj stan. Aha, dobro. Znači baka je tu gost kada snimate. Baka je gost kada snimamo, ali pošto se mi jako često viđamo jer živimo blizu, ovaj, eto, kada ja odem njoj u posjetu ili ona dođe nama, onda iskoristim priliku da... Da li možda baku uputiš u detalje sve ono o čemu trebaš snimati? Ne, zato što moja baka je osoba koja ne da ne zna da glumi, ona žena, i kada joj kažem nešto, na primjer, bako, molim te, ispoliraj se da ne znaš za, ne znam, neku drugaricu, to i to što sam ti ispričala. Ona žena prvo kaže to što sam joj rekla da ne treba da kaže. Tako da, zaista, to ni na što ne bi ličilo kada bih joj rekla da ovaj, po mojim instrukcijama radi i snima. Svaka čast na celu ideju, zaista, da okupiš celu porodicu da prvo pristanu. To je veliki respekt. A oni ne pristaju na to, samo što... A, ja... dobro. Šta će, nemaju kud, jel tako? Tako je. Ali ste stvarno, stvarno vrh. I eto, ne znam, ja kad bi bio neko sa neke televizije, dao bih ti u prime time-u neki deo, veruj mi, što se tiče tog humora, jer pravo si osveženje na ovoj celoj sceni. Oj, hvala puno, dušane, hvala. Stvarno. Ja kažem, jedino od tih tako što snimaju klipove te porodične, kako god, pratim Marka, pa sad tebe, znači, apsolutno, sad imam drugu omiljenu baku. Hvala puno. Preneću baki, ona će se oduševiti. Obavezno, pustit ćeš emisiju koja će kasnije biti na YouTube-u, naravno. Naravno, da. Reći ću, to jest pitaću te samo, da li ti se javljaju, na primjer, u poruci, u DM-u, vidim da ti profil baš rasti na Instagramu, da li ti se javljaju, na primjer, ljudi da ti nude neki posao preko ili šta već da ideš negde dalje? Pa javljali su se ljudi koji su mi nudili smeštaj, u smislu želeli su jako da me upoznaju i da ih posjetim u inostranstvu. Mislim, do sada zaista to nije realizovalo nijednom, ali konkretan posao da mi je neko ponudio, ne baš. Ali, opet kažem, ja stvarno smatram da ljudi koji mene prate su najdivniji, najpozitivniji ljudi i zaista jako lepe poruke dobijam svakodnevno i to me zaista raduje. Ovaj, tako, ovom prilikom želim da kažem ljudi, hvala vam što ste toliki carevi i što nas podržavate i što mi pišete sve ono. Lepo je napisao ovo, ko je napisao, samo da vidim, Dragana Tamamović, i kad si ozbiljna, ja bi se tebi smijala, obožavam te. Evo, pozdrav. Ali stvarno tako. Bravo je. Ali stvarno je tako, veruj mi. E pa drago mi, ako mogu nekoga da nasmejem, a koliko sam do sada shvatila, ovaj, nasmejali smo veći broj ljudi, yes. Da je to, ne znam, meni lepše nego bilo šta na ovom svijetu. Kada znam da smo zaslužni za nečiji osmeh ili ako znam da smo nekome ulepšali dan, to mi je, zaista, to ne, zaista nema cenu. Naravno, to stoji, naravno. Rekla si da se baviš čime, podsjeti nas samo. Pa sad sam, radim u key account sektoru u jednoj kompaniji. Dobro, lepo. I to ti je, to si želela da radiš, verovatno. Pa, s obzirom da sam nedavno tek prešla u novu firmu, za sada stvarno mogu da kažem da sam prezadovoljna i kolegama i samim poslom, tako da... Evo, pitaju, hoće li tata doći u live? Pa mogu da ga pozovem ako pristane, da se uključi na sekund. Mi bismo sve njih da vidimo, iskreno. Evo, znači, imate arku fanova. Mama, pošto si se priključila sada u live, piti tatu ako hoće da dođe da se javi ljudima. Može, slobodno. Kako se tata zove, Tara?
Milorad, ali je on čuveni Rikson Rile, tako da... Da, da mi ga tako znamo, izvini, da, molim. Kao Riksona. Jeste. Evo, ako želi, neka se pridruži, naravno. Ovo je sve live, sve opušteno, relax. Naravno, samo se... Moram ti reći da je ovo najgledanija trenutna emisija, uživo. Ja, hvala puno ljudi što nas pratite, stvarno, ovaj... Da, da. Eto, lepo, lepo je ako neko ovaj, je opredelio da svoje popodne provede sa nama. Jeste, već je mrak, ali popodne. Tako. Evo, Hugo je ušao u live, samo se ne vidi. Evo, ovaj, možda skoči na krevet. Sliska kubu, ali glavni lik fali. Pa fali, ja ne znam, tata, hoćeš da dođeš? Evo ga, tata. Odlično. Mislim da će me tata ubiti. Dođi vam, pa da tamo možda... Pozdrav za ekipu. Pozdrav. Kako ste? Evo dobro, pravo ti kažem, sa posla došao, ceo dan radio, evo sad došao. A vi radite nešto umesto što se snimate? Radim kao penzioner i kao profesor upravnih zgrada. Imam jedno 85 zgrada pa se borim sa njima. Svaka vam čast. Vi ste kao ona iz Radio Mileva. Evo, tate, pišu ti da si legenda. E, bio neka, sad sam više ostavio. Kad sam bio mladi, bio sam iguana, su me zvali. Evo, pišu kraljinu, legendu, poz legendu, ile, eto, tata. Pitaj, molim te, Tara, ja nemam, ne mogu da stignem, brzo idu. Brzo idu, zaista. Eto, tata, ovaj, ispod... Jo, kad bi još baka došla da izdominira, to bi bilo idealno. E, pa idealno, ali baki nisam najavila live, baka je kod kuće, ovaj, uživa. Jao, Tara, to je velika greška. Pa znam, ali baka, to je, baka je trebala dođi na ručak, ali ne znam iz kog razloga se predomislila, tako da... E, baka nam je nešto sumnjiva. Jeste, ko je znači baka radi? Je li ona u penziji, penzionerka, je li tako? Jeste, jeste, baka je penzionerka, tako da, ovaj... Ali eto, sad od kada je krenula... Pano, Tara, mislim, pravo ste osveženje na celom ovom, na svim društvenim mrežama, ne znam šta da ti još jednom kažem. Ja bih da pređemo na sledeću rubriku. Može. Šta je bilo za ručak, neko pita. Ovaj, ovako. Kupus. Odgovori, molim te. Sljedeća rubrika je pogodi poznatu ličnost. To ti je u stilu pantomima. Ti me pitaš redom da li je muško, da li je žensko, da li je pevač, glumac i tako dalje. Znači idemo sa prvom. Moram ti priznam da mi se tok ove emisije sviđa i svaka čast jer emisija je jako zanimljiva. Iz moje pa ja sam želeo da oformim nešto što će ići onako spontano i opušteno, tako da eto ide mi polako, meni je novembar pun sa gostom zakazano, sad zakazujem decembar, tako da eto. Odlično, svaka čast. Da sama krećem, da te pitam bilo šta. Krećeš, tako je, krećeš. Dobro, da li je ta poznata ličnost... Prvo me pitaš kog je pola, konkretno. Pa to sam i htela, znači je li žensko ili muško? E, sad moraš konkretno. Da li je žensko? Da li je ta poznata osoba muškarac? Nije. Ok. Da li je ta poznata osoba pevačica? Jeste. Da li ta pevačica peva narodnu muziku? Narodnu, da. Modernije narodno. Milica Todorović. A, nije Milica. Da. Za malo. Nije baš toliko popularna. Dobro, da li ta pevačica ima ispod 30 godina? Tu je negde, možda je čak i tvojih godina, mojih, tvojih, kako god. Dobro, dakle, ona je popularna među mlađom populacijom. Pa, generalno, da li je neka ultrazvezda od mlađih? Negde je tu, ima je, ali nije nešto veoma popularna. Zoji. Pa ne peva baš tako modernu vrstu, više sa narodnjacima. A da. Ima duet, sad ću ti reći, ima duet sa Lexingtonom i sa Rastom. Milica Pavlović? Ne. Čekaj, ona nema u stvari sa Rastom. Sad ću ti pomoći, crn tenima. A ne bre, ova Elena Kitić? Ne. Nije baš tolika zvezda, stvarno. Ne znam da ćeš uspeti da je pogodiš. Ali eto, htio sam za početak malo da otežam, pa ćemo kasnije nešto lakše. Aleksandra Prijović? Nije. Ne znam što ja pričam. Ko je? Predaješ se. Da.
Ne znam da li si čula uopšte za nju, Katarina Didanović. Znači, ne bih za pet života pogledala. Evo sam druge neke Katarine, tipa Gruj Živković, ali to bi bilo previše lako za početak. Dobro, tako da idemo na sljedeću ličnost. Da li je ta osoba muškarac? Jeste. Dobro, da li je ta osoba glumac? Nije. Pevač? Ne. Da li je ta osoba političar? Ne. Voditelj? Da. Voditelj? Jeste. Da li ta osoba je Boško Jakovljević? Ne, pa ti ideš, ono pucaš direktno na ime. Ne, pitaš šta vodi, kakvu emisiju, kakve tipove. Da, smijem da te pitam tako, koja je emisija, nemoj te pitam... Pa ne koja, tipa zabavna, informativna i tako dalje, razumeš? Da. Emisija zabavnog karaktera. A nije. Nije? Ne. Je li ta emisija Dnevnik neki? Pa jeste, Vesti vodi trenutno, da. Jao, gdje me nađe sa tim voditeljima za Vesti? Pa on je trenutno dugi niz godina najpopularniji u tome što radi. Sad ću ti pomoći. Bili su dvojac, pa su pre neki godinu dana razdvojeni. A, čekaj, kako? Jel Srđan možda? Jeste, bravo. I idemo na treću ličnost. Na treću, jao, jel žensko? Jeste. Jel glumica? Pa nije glumica. Jel neko ko se bavi društvenim mrežama? Pa ne na način na koji se ti baviš. Bavi se sa onim što, koje reklame na sebe, bukvalno. Onome što radi. A šta smo rekli? Jel pevačica? Nije? Jeste. Pevačica, jel strana, jel bože, jel narodna muzika? Pa isto nešto modernije u stilu Maje Berović. U stilu Maje Berović, jel ima ispod 30 godina? Pa ja mislim da je tu negdje da radi sa svojim bendom u nazivu njenom umetničkom imenu stoji. Kako bi ti rekao, samo sekund, moram, pošto je uživo emisije, samo da zatvorim vrata, pošto čujemo... U redu, u redu. Evo me! E sad, rekao sam ti da ima u nazivu svog imena, umetničkom, stoji naziv benda, a nije Slađa Allegro. A nije Slađa Allegro. Da. Popularna je većinom po nečemu, ne po svojim pesmama, već po tuđim. Eto, tako ću ti reći. Joj, ne, mislila sam prvo da je ona Angelina, ali ona ima svoje pesme. I ova ima svoje pesme, ali je dosta popularna po nekim coverima, ajde da kažem. Ja ne znam. Plava je. A nije Slađa Allegro, nije Slađa Allegro. Opet ne znaš. Ja ću ti reći ko je ona, ali ćemo zameniti ličnost, pošto nisi pogodila nju. Ako se predaješ, naravno. Ljudi, pomagajte! Ne znam. Dolazi nam iz Republike Srpske. A, ne bre, u stvari nije. Peva uglavnom sa sobom. U kadru je sa sobom, tek ponekad neko drugi. Ne znam, 100% ne znam ko je to. Aleksandra Matrix. Čula sam za nju, ali... Oni mashupovi, ono, to je... Ne znam, znači, ne bih se setila. Tako je, nema veze. E, sada, pošto nisi pogodila dve ličnosti, imamo tu neku alternativu da pogodiš nešto laganije, pa ću ti ja dati ovako iz glave, pošto nisam pripremio četvrtu ličnost, ali već imam u glavi, tako da krenu. Je li muško? Ne. Je li glumica? U pokušaju, šalim se, nije.
Je li pevačica? Je, postala je pevačica nakon što se proslavila. Je li mlađa? Pa tu je 30-32 godine, možda tako. Kija. Bravo, znači vrh. Ej, tebi kad ne ide, ne ide. Kad ide, pucaš i to je to. Dobro, si, dobro, dala sam ti stvarno malo slabije poznate ličnosti, sem Srđana, tako da priznajem, zato sam ti Kiju dao onako, onako kao alternativu. E, tako da, ono. Imaćemo još dve rubrike, tako da do kraja emisije bit će još dve rubrike. E, sad bih te pitao, da li imaš možda želju, pošto si izabrala ove braću Budimkić, jel tako Budimkić, valjda se zovu, nemam pojma, ja stvarno to ne pratim, iskugla sam malo pre emisije, ovaj, da li bi volila da nešto snimiš sa njima za TikTok? Pa, samo nešto, evo, bit ću iskrena, ja malo manje pratim, ajde kažemo, srpsku TikTok scenu. Dobro. U posljednje vrijeme meni ni vreme ne dozvoljava da se ja toliko bavim društvenim mrežama. Ja na TikTok nekada ne uđem ni po nedelju dana skoro. Ovaj, tako da nisam uopšte imala neke, mislim, ono, prosto želje da snimam klipove sa bilo kim. Jer opet ponavljam, meni ovo vid zezanja i šale i opuštanja sa mojim roditeljima, tako da, eto, jednostavno... To ti je ono u smislu kao, nek traže oni mene, izvini. E, ma nije, mislim, ne bih imao problem da snimim nešto sa nekim, ali prosto, opet kažem, ja se ne deklarišem kao TikTokerka, pa da mi sad to bude osnovno zanimanje i da jurim pregled. Pa dobro, kao što si počela iz hobija, na primjer, kao što si jako uspešna, taj hobi je postao baš uspešan, eto, nadovezao sam se samo na to i da li bi volila da snimiš sa nekim od tih poznatih, mislim, ja stvarno ih ne znam, to znaju ova mlađi, ovi deca i tako to, ali mislim, ono, znaš, to, zato sam se nadovezao na to pitanje. E pa okej, okay, ja kažem, nemam ništa protiv toga da snimim sa bilo kim, ovaj, neki snimak, ali opet kažem, ovaj, nisam razmišljala o tom pravcu. Dobro. Imam rubriku u kojoj manje poznate stvari pitam te. Od ove emisije počinje ta rubrika. Ti imaš premijeru da budeš prvi put u njoj. Okej. Okay. Pošto je novembar mesec, verovali li ne, Tara, znači meni su u oktobru sve muškarci gostovali. Znači, ja taman se dogovorim sa jednom pevačicom, ona se razboli, otkaže, nemam pojma. Ja kažem, jao, šta je u oktobru? I sad sam sve ženske zakazao za ovaj mesec, tako da si ti razbila led. I krećemo sa tom rubrikom. Da li ti je možda, znači ja te pitam, pomoći ću ti koliko god mogu, kao što sam ti pomagao za u prethodnoj. Može. Znači, manje poznati pojmovi, bukvalno tako se rubrika zove. Ono. Dobro. Mislim, poznati. U jednom delu su bili poznati, ali u drugom, to jest danas su, nema ih jednostavno. Možda ih nema, možda ih tek po neko pamti. Da li znaš ko je pevač čija se ćerka skoro udala, a on je pobedio na jednoj od farmi i na Grandovom festivalu? Samo da vidim. Znači, nečija ćerka se udala, ko je pobedio na Grandovom festivalu? O, da. Joj Bože, ja moram priznati da baš nisam najupućenija. Ćerka mu je bila poznata po pevačima, vezama sa pevačima. Ne znam, iskreno, ja taj estradni život i ne pratim baš toliko. Evo, pomažu ti u komentarima. Topalko! Jeste, bravo. Hvala, ljudi moji, hvala vam, care mi. Bravo, bravo, bravo. Druga stvar, drugo pitanje. Da li ti je možda poznat naziv slatko od snova? Ne. To je film naše veoma popularne pevačice. Ne. Veliki. Ne, nemam pojma o čemu se radi. Sad će Lučići da te strpaju, znači da te slome. Dragana Mirković. A ko je? Nisam čula od... Dragana Mirković.
Dobro, okej. Slatko od snova, koji je snimljen 94. Evo, vidim da su mi pratioci, mislim, baš upućeni, stvarno. Mislim, zato sam ti rekao manje poznati pojmovi. Sad, koji je pevač čija je ćerka u trenutno najpopularnijem triju? Knez. E, bravo, di ti nešto... Mislim, stvarno su sažeta pitanja jako malo teža, ali eto, uveo sam tu rubriku čisto da vidim kako će se gosti snaći, kako će proći. Tako da, eto, to je to. Da li ti imaš neko pitanje za mene? Kada si odlučio da se baviš baš ovim poslom, ajde da kažemo, da snimaš putem... Voditeljstvom, dobro. Pa od uvek imam afiniteta ka tome, iskreno. Znači, zanimalo me, pratio sam tako neke osobe koje su jako uspešne u tome, tipa Ognjen Amidžić i tako te. Znači, stvarno, volim njegove emisije, redovno pratim kad god mogu. Gledao sam, znači, Zvezde Granda preredovno dok su bile malo kao normalnije, znaš, ono. I tako da uvek sam imao neku želju da se time bavim i onda sam u maju mesecu, točnije u aprilu prošle godine, kad smo bili zatvoreni svi, krenuo na jednom fan profilu upravo Dragane Mirković da radim 7 uzastopnih lajvova sa Lučićima, gde su mi gostovali Lučići i tako neke zvezde Pinkove kojima im je Dragana bila u žiriju. Ja sam tako pokrenuo. U maju ove godine imao sam predpremijernu emisiju upravo ove emisije, gde mi je gost bila Tijana Ranđelović. Ona je radila na Dem Satu, sad radi na Toxic televiziji. U septembru sam zvanično počeo i ovo je 7. zapravo sa tom Tijaninom 8. emisija po redu, tako da... Evo, drago, stvarno mi je čast što sam tvoj gost večeras. Drago i meni što si pristala, naravno, na sve to. Tako je. Samo to pitanje imaš? Pa čime se ti baviš sem ovoga? Pa bavim se online marketingom. Dobro, strava. Radio sam u trgovini do skoro, tako da nisam ni ja samo na ovome. Odlično, lepo. Trenutno sam fokusiran, kažem ti, na ove emisije, pošto je i takav period godine kada i rano pada mrak, ne znam šta ćeš sa sobom popodne, bukvalno. Tako da volim da vreme iskoristim na pravi način. Svakako, svakako. Pa eto, naravno, bit će prilike da nekad i uživo te ugostim, da ne mora ovako da lajvujemo. Naravno. Kada postanem neko... ali tad ću pevati ovima koji neće da gostuju gde si bila kad sam bio niko. Naravno, super, nadovezali smo se na sledeće pitanje. Da li ti imaš takve osobe u životu koje su bukvalno nisu htjele da ti se jave šta već i onda kad si postala popularna tu su? Pa ja opet moram da ponovim da ja uopšte sebe ne doživljavam kao popularnu osobu i moram da priznam. Dan danas iznenadi kada me neko prepozna na ulici, tako da zaista nisam očekivala da ću steći bilo kakvu vrstu popularnosti, ali nekako ceo život sam se trudila da se okružim pravim ljudima, oni koji nisu bili pravi, oni više nisu ni deo moga života. Tako da mislim da svaki čovjek prepozna te ljude koji su koristoljubivi i koji im se nađu samo onda kada, ali kažemo, uspeju u životu. Ali eto, hvala Bogu, ja takve ljude oko sebe nikada nisam imala, tako da je. Što se toga... Svaka čovjek. Moram da pozdravim moju bratanicu Anđelu Šarčević, koja te jako voli. Ona svađa srca, stalno. Pozdrav za Anđelu. Aha, kaže, ko je prijatelj? On je prijatelj kada imaš sve i kada nemaš ništa. Pa da, ali ima ti nazovi prijatelji. Tako je, to je istina. Razumemo se, mislim, na šta mislimo. Naravno. Tako da, to je to. Imamo posljednju rubriku, koja takođe je nova. Prilagodio sam je tebi. Jer uglavnom sam čitao tekstove pesama i ti trebaš da pogodiš naziv pesme. A sad je gde ja statok ti produži. Hajde. Možeš i da zapevaš, nije problem. Znači, čitam ti deo teksta neke pesme, ti možeš da nastaviš do kraja, na primjer, tog dela.
Ne moraš telu pesmu. Nego što počnemo, ja moram da napomenem da sam ja osoba koja čak i pesme koje obožava i zna, znači ne desi se da ja ne promašim tekst pesme. Tako da ne zamerite mi, jer verovatno... Eto, vidiš koliko je sve spontano i koliko se ništa nismo dogovarali. U tome se radi upravo. Slušam. Ti počni, a ja ću da nastavim. Idemo. Nemoj da se ljutiš, hrabrost skupi. Jedna cura kao ja ne traži obećanja. Ne skidaš taj pogled. Ti sa mene. Dalje. Ti sa mene. Čekaj. Na, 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 ja u tvoje vene. Je li tako? O, tako je. Kaže. Osmeh tvoj mi kaže. Eto, ali dobro, dobra sam. Znam koja je pesma. Dobro, dobro, znaš u koje pesmi se radi, naravno. Daćemo sledeću pesmu odmah. Mislim, dao sam ti stvarno poznate pesme, tako da ne moraš brinuti, bar što se ove rubrike tiče. Nadam se. Naravno. Kaže, stvarno jako poštujem to što ste mi stali. Odavno već kasno je, zato odmah pitate, zašto odmah pitate, šta to meni fali? Ma samo vozite. Nemam rodbine. I ne idem nikom, sutirala sam nevolje. Bravo, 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 bravo. I sad ćemo jedan okoreli narodnjak. Samo da nađemo. Voliš koju vrstu muzike, reci nam? Ma ja slušam sve. Da se ne poliram. Au, šta najviše? Pa iskreno najviše volim hip-hop. I dobro. Volim i pop, volim i narodnjake, realno nema provoda bez narodnjaka. Tako da sve pomalo. Znači ti kad se udaješ, ili nisi udata, tako, izvini, ja sam pitan privatno, ali kad se udaješ, znači bit će svačega na svadbi. Pa ja očekujem da to bude zaista lom, što bi se reklo. Loko, loko. Kaže ovako, šta će mi ovo jutro na pragu? Zašto da živim za novi dan? Ne vidim puta i gubim nadu, bez tebe samo za tugu znam. Tamo gde si ti, jaoj, tamo gde si ti. Ljudi pomoći. Tamo stanuje. Zorica Brunclik je u pitanju. Tamo gde si ti, tamo stanuje. Ne znam. Duša. A, tamo stanuje mi duša. Bravo, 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 pogodila si. Ovu si rubriku uspešno prošla i moram te pohvaliti, naravno. Mora se nekada... I stavljamo tačku na rubrike. Nadam se da nisu bile toliko teške. Nisu, uživala sam stvarno. Preživela si moguće. Bar ne piješ ništa kao kod Damiđića što se pije, tako da... Ono. A, mislim, ti ne znaš šta je meni postavljeno ispod telefona. Možda neka rakijica? A pa što te nisi rekla kad ne znaš da onda drbneš? Šalim se, naravno, šalim se, ali zato što bi se verovatno napila posle prve pesme, koliko sam skapirala, ništa nisam ni znala. Što si me pitao iz ove poznate ličnosti i svašta nešto. Pa naravno, mislim, mora malo... Pregledat ćeš emisiju sa bakom obavezno. Znači, baku... Ja se nadam da ćeš ti biti još uspešni, dočekamo taj milion na TikToku i tamo negde pred kraj sezone da mi gostiš sa bakom. Jaoj, hvala puno na pozivu, rado ćemo se odazvati, tako da mislim da će to... Znači, bez bake mi se sledeći put ne pojavljuj. Ne, znači obećavam da neću. Znači, da se iskupiš, pozdrav za moju drugaricu Sanju, ona trenutno gleda, uključila se, da se iskupiš, jedan klip kako baka sve pozdravlja. Naravno, naravno. Meni u DM-u i onda ja kačem na storiju. Može, može. Čim se budem videla sa bakom, snimit ćemo. Obavezno. Koliko se često viđate? Pa, generalno, trudimo se da se viđamo što češće, s obzirom da ona ne živi toliko daleko od nas, ali, ajde kažemo, jednom nedeljno sigurno, ako ne i više. Odlično, Tara. Tara, reci nam nešto ovako. Da li ti kažeš da nisi talentovana za pevanje, tako?
Da, mislim da su to ljudi imali prilike da čuju malo. Ma dobro, sad svako može da peva, bukvalno. E, dobro, ja uglavnom postim svakom gostu, nebitno koje profesije i šta već, da li bi kojim slučajem ušla u reality? Ne, ja sam već dobila poziv da uđem u dva realitija, Koji se ne odbija. ali zainteresovana bila, niti ću, tako da nisu to formati koji mene interesuju. Drago mi je što su ovi formati tipa moje emisije, one koji te interesuju. Putno ja volim i da podržim nešto što je i novo i zabavno i cool, tako da Naravno. to gde ja mogu zaista da vidim sebe, ali reality to definitivno nije. Slažem se donekle sa tobom, ali dobro, možda, dobro, ti si jako uspešna i bez toga, tebi to stvarno ne treba, mnogima je kao pomogao u karijerama. Tako su bar neki rekli, moji gosti. Pozdrav za sve koji su gostali. Tako da svako bira kako će da živi, ja se u to ne mešam niti osuđujem. Jeste, a da li imaš možda afiniteta prema glumi da se pojaviš u nekom filmu, seriji? Šta si rekao, izvini, Da pošto li afiniteta prema glumi da se pojaviš u filmu, seriji? ja sam kao mala išla u školicu glume kod Nenada Nenadovića i to je zaista jedan od najlepših perioda mog detinjstva i rado ga se sećam. Ali, mislim, opet kažem, nisam o tome razmišljala, ali opet to mi je donekle i prihvatljivije nego da uđem u reality. Tako da, naravno, ja... Naravno, a čekaj, to je Nenadović glumac koji je preminuo. Da, nažalost, da. Znači, imala si prilike da sarađuješ sa njim, mislim da ideš kod njega. I porodični prijatelj, tako da mi smo se lično... Stvarno? Da. Nisam znao, hvala ti na ekskluzivi. Meni je jako žao, stvarno, mnogo su nas, pogotovo ti mlađi glumci, tipa on, Marko, Živić, isto, napustili u poslednje vreme i stvarno je tužno. Znam, katastrofa, ja više stvarno ne znam kada će ovo stati, jer u posljednje vreme zaista nas je dosta talentovanih i dobrih ljudi napustilo i nadam se da u skorije vreme nećemo čuti neke takve vesti. Upravo si, slažem se sa tobom. Da li si imala prilike da upoznaš neku baš poznatu javnu ličnost? Pa sigurno da jesam, ali sada je on, pravo da ti kažem, ovako kad me uhvatiš na brzaka. Pa sve je to live, spontano. Da, lepa si, izvini, stiglo je bezbroj komentara, si lepa. Ne, To pa moramo da kažemo. mislim, ja smo družili sa Nenadom Nenadovićem, ja sam tokom života Svaka čast. postala poznate ličnosti, ali ni sa jednom drugom se ovako, da kažemo, nisam privatno družila, ali mislim da svako od nas nekad u životu sretne neku poznatu ličnost. Dobro. Mislio sam da tako bliže kao sa Nenadom. Ne, bliže ne. Dobro. A da li bi recimo sarađivala sa ovim mladim glumcima u Igri sudbine? Pa ja iskreno ne pratim tu seriju, ali pa mislim, ako kažem što da ne, ja sam devojka koja voli da upoznaje ljude, voli da se druži, tako da eto, odgovor će biti potvrdan. Svaka čast. Dobro, ja bukvalno sam te pitao sve što sam imao na umu da te pitam. Da li su tvoji pratioci sve spontani? Ali u kom smislu? Pošto ja imam dosta pratilaca, a ne znam ni... Da se nisi bavila kupovinom pratioca i tome slično. Ne, nema, ne bre. Mene to zaista ne interesuje. Ali kako si se uozbiljila, ono moram... Pa mislim, ljudi moji, ja da imam love, ja bih uložila u neke pametne E, stvari. ali morao sam u jednom delu da se malo ozbiljimo. Mislim, reći će svi, gledaj, ovi se samo smeju i ovo. Hvala Bogu, hvala Bogu. Ali evo, veruj mi da to je poslednje na što bih ja potrošila pare na ovom svetu. Mislim, Ali dobro, moraš reći da se za uspeh, za rast tih pratioca veoma bitni i tvoj tata i baka, tako da... apsolutno, pa oni su najbitniji, bre, ko bi mene slušao ovde? Znači, Pa nije ti glavni pokretač, oni su jako bitni likovi, rekao bih tako. Tara propo kad se oselim iz kuće. Znači, Tara propo. Jo, hit, stvarno. Koji telefon koristiš? koristim iPhone 11.
jer moram da pohvalim da je najbolja slika od svih gostiju do sad, trenutno. Hvala. Zbog toga sam ti pitao. Pa sam ovdje neko osvjetljenje. Super je. Hvala. Odlično. Mislim, ja, svi gosti su me ispoštovali, bilo je sve okej, ali moram da pohvalim nešto što je do sada najbolje u tom smislu. Hvala puno. I nas je trenutno preko 1000 ljudi pogledalo za ovih 45 minuta. Hvala. Možda i 2000. Da, da. Hvala. Ja imam tu statistiku ovdje dole. Hvala svima koji su ostali da nas prate do kraja, jer opet... Tako da, tata je kralj, jeste, tata je kralj, stvarno upao je u kadru, bio je sa nama mali deo emisije, ali svaka čast. Jeste, obožavam svog tatu i za mene je on kralj, tako je. Jeste, stvarno. A čekaj, ti nemaš braći i sestara? Imam sestru, za koju očigledno niko ne zna jer ona odbija da se snima, tako da, ali imam mlađu sestru. Ona je dosta ozbiljnija od mene. A ona je isto tu živi sa vama? Da, ona živi. Aha. No, ne znamo. Oktor... Mi tu informaciju nismo imali. E pa da, ona je, zato što ona je doktorka i totalno je ozbiljnije od mene i moja sušta suprotnost. E pa dobro. Samo sekund, izvini, pošto evo sestra je ušla u sobu i traži da joj dodam nešto. Mi o Vuku, Vuk na vratima. Da, tu je, ne znam, dodaj, ne vidim gde je. Tako da izvinite, sve je spontano jer je sve live. No. Evo je sestra. Ćao. Jo, pa vi bolničite, čoveče. Jer sestra mlađa? Molim? Jer sestra mlađa? Jeste, jeste. Mlađa i lepša i pametnija. Kako se kuče zove, izvini? Kuče je Hugo. Hugo, da, tako je. Mislim da ne zaboravimo bitnu ulogu. Ja ne znam, znači Kule je isto verni učesnik naših snimanja, yes. On je nepozvan, stalno ulazi, tako da verujem da je Kule... Pa evo, kao sestra što je ušla sama, nepozvana u live-u, mislim, takve stvari su stvarno fenomenalne, yes. To ti moram reći. Naravno, evo, ovim putem bih rekla, ako neko ima ženku Ridgebacka, mi Hugu tražimo devojku, tako da slobodno se javite. Odlično. Ja želim da kažem da šalju ljudi 1077 za jednu drugu lanu na 3030 i još jednom za malu lanu koja treba na 10 godina da se bori, da se leči, 851 na 3030. Znači, ljudi, molim vas, uplaćite. Znači, fantastična nam je gledanost, kad bi bar 20% njih poslalo, bilo bi super. Naravno, apsolutno. Zaista, mislim, ima ih stvarno, imate dece, tih adolescenata koji su zaista, pomoć im je preko potrebna, tako da ono... Naravno, naravno. Žalno to trenutno stanje, ali šta ćemo, bar smo tu da apelujemo i da šaljemo koliko god možemo. Naravno, hvala Bogu, ako mi na neki način možemo da doprinesemo, što, ja bih najviše volela da se naša deca ne leče putem SMS poruka, ali eto, prosto... A reci mi, da li si možda, da li ćeš, ćao Seko još jednom, da li ćeš gostovati u nekoj emisiji na televiziji? Pa ja sam gostovala već u dve emisije, da tako kažem, ali nisam ja to baš toliko promovisala, jer opet kažem, nikad ne znam da li će se nešto izblamirati ili neću, tako da što je sigurno, sigurno, ako neko uhvati... A možeš nam otkriti koje emisije su u pitanju? Pa, bila je u pitanju emisija premijera. Dobro. I bila je u pitanju emisija na Happy-u. Dobro. Zvala po cijelu, tako nešto. Dobro, super. To su gledane emisije, čuo sam za ope. Odlično. Pričala si vjerovatno o tome o TikToku najvjerovatnije. Da, to je malo naravno. Dobro, reci mi, mama nam je tu nekako najmanje aktivan od svih, sva tri člana pored tebe, je li tako? Da. Ima je i ona, ima je u kadru, ali malo manje od tati i bake. I tako da, ono, mislim, svaka ti čast, prvo što si pristala, mi smo se u ponedeljak dogovorili, je li tako bilo? Tako. Da. Veliki respekt i zahvalnost i dugo je zbog toga. I sigurno nadam se da ćeš
do milion stići brzo i sigurno ćeš mi gostovati bar još jedan put obavezno sa bakom u kadru, znači obavezno. Sigurno ćemo se odazvati pozivu i hvala na divnim željama. Znači, baku mi sve pozdravi, ali baku najviše. Slab sam na bake, nema šta. Pogotovo na tako dragi i mile. I, naravno, zanimljive. Hvala ti puno, hvala ti. Preneću i pustit ću je live, pa će imati priliku. Nadam se da te nisam ono, mnogo opteretio rubrikama. Nisi, uživala sam. Zaista, ja se nadam da su i ljudi, ajde kažemo, neki način uživali i da su se zabavili. Pa jesme, to skoro sad vremena je prošlo. Ja najavljam sljedeće nedelje isto ne znam koji dan, pošto imam jednu malo muzičku veću zvezdu, u smislu od onih što su mi pregostovali, ne na tebe, nego u smislu muzičkih zvezda. Tako da ona je ipak bila u zvezdama Granda i onda moramo se dogovoriti za termin. Sljedeće nedelje možda bude i dve emisije čak u toku nedelje, ali vidjet ćemo, bit će najave. Tako da ostanite uz moj profil. Pratite Taru, svi koji ne pratite, obavezno zapratite. I na TikToku, znači, obavezno. Ja opet kažem, ako bilo koga zasmejavaju moji videi, prosto, što da ne, mislim. I obavezno da se malo aktivira što se toga tiče. Znam, svi mi to govore, ali nekako uvek pratim svoje srce kad mi se snimam, kad... Ukaže to te potpuno ti razume, mislim ne možeš bukvalno svaki dan da iskačeš iz frižidera s novim snimcima. Sadržaj gde i nemoguće je da snimam na svakodnevnom nivou, jer jednostavno kada bih svaki dan snimala, moji roditelji bi bili svesni toga i jedna reakcija još ne bi nikada bila spontana. Naravno, potpuno razumem, imate i drugih obaveza, prioriteta i tako dalje. Naravno. Evo ti možeš sad dati svoju završnu reč što se emisije tiče i što se tiče gledalca. Pa što se tiče emisije, ja opet ponavljam, bilo mi je zaista zadovoljstvo, emisija je bila itekako zanimljiva, ja volim upravo ajde kažemo, takvu vrstu emisija koja je malo odskaču, koje nisu neka, onako, ajde kažemo, da imaju neka uobičajena pitanja koja više nikoga i ne interesuju, tako da hvala tebi što si se opredelio da ti baš ja budem gost, stvarno sam uživala. Nema na čemu. Da ćeš biti još uspešniji u ovome i da ćeš... Hvala ti puno. ...je zaista mnogo veće. Pratite sredom u 19, inače ide emisija, samo što kad je ovako neki specijalni gost koji pristane na brzinu da gostuje i kojima je stvarno odgovara termin koji odgovara, ide i po tome. Znači idem tome da ako gost odgovara drugi dan kao tebi danas, apsolutno nikakav problem nije, jednostavno ne zavisimo ni od koga, ovo je live, privatna svojina, tako da ono. Naravno, hvala tebi Dušane, puno zaista sam uživala. Hvala, već 5 minuta odjavljam emisiju. A da, izvini. Postali smo kao Nada Topčagić. Moji su krenuli da usisavaju i ja te sve manje i manje čujem, jer moji nemaju osjećaj da ja nešto snimam, ne, ovde. Čuješ, neka usisavaju, to je sve prirodno, sve spontano. Samo ti mogu reći da smo poslije 5 minuta kao Nada Topčagić. Ja sam svima poljubce i tvojim i svojim pratilacima, tako da ljubim vas, nadam se da ćete ovo večer provesti u krugu svoje porodice kao što ću ja i da ćete naći već neku zanimaciju. I gledat ću sljedeće nedelje relax, a vrlo brzo za neke kroz sat, 2-3 emisija na YouTube-u, pa ću ti poslati link da šeruješ, naravno. U redu, hvala ti puno. Laku noć, prijatno, doviđenja. Uživajte. Ćao.